Dobar dan, dragi gledalci, ja sam Nemanja Srbija, a vi pratite moj kanal na YouTube-u. Danas počinjemo novo preživljavanje, odnosno Let's Play. Samo da vidim. Play. Ok. Pokušat ću preživim. Pokušat ću preživim par epizoda. Da ne umrem. Od gladi ili od zombija. Stvorili smo se u nekom tamo biomu. Ali tu je... Tu je livada, najbolji sektor. Krave, svinje, jupi. Kravice. Jupi, koža. To mi isto treba. Treba mi više. Ako mi svaka bude davala po jedno, ja ću crknuti. Molim. Daj mi kožu! Daj mi kožu ili dve! Nije mi dala kožu. Nije mi dala kožu! Ok. Kao prvo potrebno je da napravim da sakupim dosta drveta, jer da bi preživjela u Minecraftu potrebno vam je drvo, jer bez njega ne možete ništa napraviti, bukvalno ništa. Ovo je, mislim, smrka, da, smreka. Nije smrka, nego smreka. Ćuti, Cezare! Moj pas malo ovaj. Ne znam, pitam moj brat Lazar iz ranijih klipova da li znam da je moj model. Ne znam. Dobro, imam dosta drveta za početak. Još je to. Volao bi na livadi da se nastanem, ali isto tako i u planinama. Jupi, evo ga suncokret, treba mi taman suncokret. Izvinite. Sad se ga ne možem definitivno izgubio. Dobro. Viš ti da snimam? Izvinite. Dobro, dosta je 4. Samo da imam ovako zbog da stajem, da bi znao kad će da padne mrak. Nadam se da to nije uskoro. Da. Okrenut ću se vamo. Joj, kako je mikrofon. Da-da-da-da-da-dum-bam. Da-da-da-da-da-dum-bam. Da-da-da-da-da-dum-dam-dam-dam. Dobro, dosta je. Ajde počnem. Pošto želim da budem i u planinama i na livadi, ja ću lepo ovdje da se usadim. Napravit ću onako bazu. Na topove da stavim, ima sve da stavim.
Šalim se. Neću stavljati topove, ne znam kako napraviti. Mislim, znam, ali me mrzi, treba mi TNT i sve. To mnogo. Sad je kriza u zemlju. Kriza u zemlju, čujete bre, deco? Slušajte me, deco. Deco. Kriza u zemlji mora se štedi. Šta je? Neću da... Znači ovu zemlju, sve ću to da zamenim kamenom vrlo brzo. Daj. Uvijek nastane tako. Dapta. Ne znam koliko meni treba. Evo ti kravo. Sad ćeš za to da platiš. Ma te ubijem cvetom. Kako mi ne daš kožu? Samo da imam meni. A, ne svo vremena mirno. Da li tu ne? Idem, brate, da kopam malo. Ne, ovo baš sam vidio ugalj. Ugalj. Sada je raspust. Kako je zanimljiva tema. Kakva rečenica. Sada je raspust. Nebitno. Dok sad iskopam ovaj ugalj, žela bi da pozdravim Jasenštajna. Veliki pozdrav tebe. Veliki pozdrav za Muđu. Zdravo svima, Muđa ovdje. Trajem kamen. Da napravim bolje alatke za rad. Da obnovim bazu. Tako sam da imam koliko ja već dugo snimam. 9 minuta. Pa ništa, ajde još 5-6 minuta, taman dok padne noć. Ne znam zašto ovako teško padne. Ovo sam da vidim nešto. Udario sam glavu u prozor. Došla su mi baba i sestra.
Da, ljudi, uskoro će se pojaviti nova epizoda Zmije i stepenice. Tako da znate. Da, ne pišete u komentarima kad imamo više epizoda. Ne volim da imam takvih neprijatnosti da vi čekate, tako ću od sad redovno snimati moje epizode. I gle koliko ima krava! To mi treba koža. Moram ovako sirovo da jedem. Nije u redu. Zato crknite! O, nije fora. Dajte mi kožu, brate. Meni treba koža! To je bila moja sestra Teodora iz prošlih klipova. Spomenula sam je malo pre. Je, koža! Ali sam ne veze. Imam za čizme, ali tu bolje napravim kapu. Idem sada jer pada noć. Mislim kad ti mi nešto ne pomaže. Yes. Daj meni drvo. To je samo tako sada privremeno. Napravit ću bazu da mi se lako otvaraju vrata. Zatvaraju. Ništa ljudi. Da izađem da nema neko čudovište. I ima naravno skeleton mora da bude tu. Što mi ne smeta toliko. Nema veze. Jer će mi trebati koske. Jer smo vidjeli tamo one vukove. Ajmo krpelo, dođi vamo. Dođi vamo, ti rasapam glavu. 3, ova, imam kost. I kožu, jupi! Imam samo 2 kože, ubijem još neku kravu da napravim sebi čizmice. Da ne hodam do veka bosu. Ojoj. Slab sam sa srcima. Spano u ovoj kući. Imamo skeleta. Ne vadi za mene zombi sam. Ne! Ne znam u prvoj epizodi da umrem. To je bilo ljudi sve za danas. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.